svi smo bili u šoku kada smo čuli šta se desilo. To je bilo stvarno neverovatno. Doduše, nije to, evo ja 30 godina radim ovde u Zoološkom vrtu grada Beograda, nije to prvi put da se tako nešto neobično desi. Imali smo jednom da se rodila jedna mala boa bez unutrašnjih organa, bez utrobe i živela je neko vreme, dan, dva. I imali smo, recimo, jedan fenomen da je mužjak alpske koze dobio vime i počeo da daje mleko. Rađenje dvoglavih životinja nije nepoznanica u svetu životinja. Doduše, kod nekih vrsta to je mnogo češće pojava nego kod nekih drugih, da se to baš retko dešava. Recimo, kod reptila je to od svih vrsta životinja najčešće. Najčešći slučaj dešava se da se rađaju nekada zmije sa dve glave, kornjače sa dve glave, gušteri sa dve glave i tako dalje. Kod sisara je ta pojava dosta ređa. Dešavalo se, recimo, dvoglava jagnjad da se rode, dvoglava telad i tako dalje, čak i mačići sa dve glave se dešavalo se i takve deformiteti isto, čak i kod ljudi se dešavalo, znači radi se o sijamskim blizancima, če su tela spojena, a da su im glave razdvojene. Tako ptice to jako retka, enormno retka pojava, ali i dešava se. Evo, mi smo sad u Zoološkom vrtu dobili to, ne znam da li iko na svetu, jedan Zoološki vrt dobio orla sa dve glave. Ja kao neko ko se bavi statistikom na medicinskom fakultetu, što tiče ovoga slučaja, ne bih mogao puno da vam kažem. Kao što je poznato u naučnim krugovima, u zadnjih 150 godina, imamo dosta slučajeva rađenja dece sa dve glave, otprilike negde 50 slučajeva tačnije, i što je karakteristično, sve su to bila nedonošćad i većinom ženska deca. Ovo su roditelji malog orla, ja radim sa njima, danima su pravili gnezdo, 30. januara je ženka snela jaje i od tada počela da leži na jajetu. Međutim, 27. februara smo primetili da je ona ustala iz gnezda i prestala da leži na jajetu, tako da smo morali to jaje da odnesemo u inkubator. Ja radim sa inkubatorima, uglavnom sa papagajima, i oni su meni doneli jaje da ga lampiram. Kada sam ja videla da unutra ima dva žumanceta, rekla sam, ljudi, pa od ovog nema ništa. Ali eto, inkubator je već bio uključen, pa ajde da vidimo šta će biti. I ono, gle čuda! Dok je jaje bilo u inkubatoru, ja sam brinuo o njemu. Pratio sam koja je temperatura i vlaznost i okrećao sam ga. Pomereno sam smirkao jaje da bi se ljuska istanjila i da bi pile posle izašle. Ovde se nalazi prostorija sa inkubatorima gde se izležu mali ora. Ja došla malo ovde da počistim, iz inkubatora se čuje malo tup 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 tup, to je jajce od malog orala. I odmah sam zvala radnika koji radi sa pticama kao što su orlovi. Ja sam rukovodilac sektora za negu ptica grabljivaca u Beogradskom zoološkom vrtu i prvi sam koji je video mladog orla. Kada sam otvorio inkubator i uzeo jaje, pomislio sam da je to nestala šala mojih kolega, ali kada sam video da se glave pomeraju, shvatio sam da to nije šala. Prvih dana smo imali strahove da li će mali preživeti, pošto su mu glave bile mnogo teške, nije mogu da ih ispraviti. Sada je mali orao ojačao i sad imamo druge strahove, da se ne desi da jedna glava kljuca drugu glavu i tako orao sam sebe ubije. Ja sam Tamara Milojević, radim u suvenirnici. Tog dana sam stala ispred prodavnice kad sam videla radnika kako trči ka zgradi uprave. Zaustavila sam ga da vidim šta to nosi u peškiru i kad sam videla da je to u stvari dvoglava ptica, ja sam pala u nesvest. Čim se izlegao mali orlić, naše kolege su odmah otišle do kliničkog centra. Tamo smo nabavili specijalne enzime i znači mi prvo moramo prethodno da umućemo hranu u te specijalne enzime da bi nahranili tog malog orlića. Orlića hranim ja, on duplo više jede nego što bi trebalo i za ovih 5 dana on izgleda već kao polu odrasla ptica. Najviše voli da jede sitno seckane jednodnevne pliće i ove bebe miševe.
jako nam je žao što već sada ne možemo da vam pokažemo video snimak našeg malog orla. Na početku to nismo bili u mogućnosti da uradimo iz razloga što nismo ni znali da li će Marli Orlić uopšte preživeti. A sada nas je opet zamolio Animal Planet za ekskluzivno pravo da oni prvi snime video snimak našeg orla. Ljudi moji, samo da znate kako je on sladan. Kad zapijuče se ona svoja dva kljunića i kad vas pogleda se ona svoja četiri oka, ma mnogo je sladan. Ništa ne brinite, Orlić lepo napreduje. Halapljivo jede sa obe glave. Za koje dve, tri nedelje budite sigurni da ćemo vam pokazati kako Orlić izgleda. Čekanje će se sigurno isplatiti.